ovaj program je odobren i mi ćemo već s početkom školske godine krenuti da realizujemo ovaj projekat. Upravo nam je cilj bio da populaciju dece, da decu u petom, šestom razredu, mislim da nam je, da će ciljna grupa biti ipak šesti razred osnovne škole, da nas troje govorimo o rizičnim oblicima ponašanja i najverovatnije ćemo u dogovoru sa školama ići da bi obuhvatili što veći broj dece. Da veoma rano deca znaju da se upoznaju sa rizicima po zdravlje koji im prete kada se konzumiraju cigarete, kada se konzumira alkohol i kada se krene veoma rano, kada organizam još uvek nije razvijen i kada je posebno osetljiv i na nikotin i na alkohol. Nažalost, imam utisak da su se deca izmakla kontroli, da se alkohol pije nevezano za rad kafića, mi smo svedoci da se pije u parku, da se pije na keju, da nam deca posle 11 nose kesice sa flašama pića, da roditelji maltene i nemaju informacije o tome gde su deca, šta rade, svi smo krivi. Mislim da su deca tu najmanje kriva, ali mi odrasli moramo da podignemo nivo odgovornosti i cela lokalna zajednica da rešavamo ovaj problem, jer nam deca jesu u problemu. I sve više mladih, znači, nam se opije, završi na dečijem odeljenju ili na neuropsihijatriji zbog trovanja alkoholom.